Prilog o tome. Važna informacija, da ne bi došlo do haosa i nesporazuma, uprava za agrarna plaćanja obaveštava evo ovim putem sve stočare koji se bave tovom svinja, junadi, jagnjadi, da je pravilnik o isplati subvencija izmenjen još prošle godine. Ako ste predali stoku klanici do 30. septembra, trebalo je da podnesete zahteve 2016. godine. Međutim, ako ste predali stoku od 30. septembra do 1. januara 2017. godine, onda podnosite zahteve 2017. godine. Puno ljudi je već poslalo zahteve i ovih dana dobit će odbijenice, jer su podneli zahtev za taj vremenski period iz 2016. godine. Nemojte se uzbuđivati, tvrdi Žarko Radat, jer uprava po sili zakona mora da vas odbije. Međutim, sve što treba da uradite je da pošaljete zahtev ponovo i bit će vam isplaćen. Dakle, zahtev podnosite ponovo i imate rok do 15. oktobra, kao da to radite za 2017. godinu na tom formularu, ako hoćete pare. Dakle, bez nerviranja, Žarko Rada tvrdi da će sve biti plaćeno. I nas je puno stočara zvalo i dalje nas zove, ovo je bilo obaveštenje, važno i uputstvo šta da rade. Nadamo se da smo bili korisni i nastavit ćemo da vas obaveštavamo o ovakvim stvarima i naredne nedelje. Koliko tema, koliko ljudi, koliko različitih ideja koje možete dobijete gledajući Bolju zemlju, to je neverovatno. I pravih informacija koje se tiču voća, povrća, prodaje, trgovine, ama baš svega, đubrenja i zaštite, podrazumeva se struka i nauka u službi poljoprivrede, ali i realnost o tome kako naša poljoprivreda stoji, to je odlika ove emisije. Pišite nam, imate broj telefona 063-112-6823, do naredne nedelje, do fantastičnih tema koje vam već spremamo sada. Želimo vam sve najbolje i vidimo se.